Bez cenzure. Zakon. Zakon. Pa samo društvo, država, ako se zalaže za to. Ako se ne zalaže, onda ne može. Valjda država, ako i nezavisno sad sudstvo kako će biti, onda verovatno će nešto biti bolje. Pa to je veoma teško učiniti. Mislim da neka ličnost ne može se pojaviti koja bi to učinila, jer je on pustio korijene na mnogim mjestima. Znači u svim institucijama, tako da evo vidimo da imamo i organima policije i svugdje. Kad imamo policiju, onda možete misliti ostalim kako je to. Tako da se tom kriminalu postepeno treba i treba će dugo vremena da mu se stane u kraj. Recimo i u ovim evo, najorganizovanijim društvima na zapadu i kod njih se to provlači. Znači to je došlo iz Azije i to se teško iskorijeniti. Kao što recimo ne može da se iskorijeni mafijaški poslovi, recimo narkoticima i slično, dok ima konzumenata, bit će i dilera. Isto tako i ovdje, dok ima privrednika koji to tako pokušavaju da rade, znači sve dotle će biti korupcije u jednom društvu. Jedino država, jaka država može sve da uradi, nema priče. Pa država. Ko drugi? Policija, šta je znam? Niko, mi sami. Dok mi ne pobedimo, neće niko drugi pobediti. Država. Država. Sa Vučićem na čelu. Policija, ko će drugi? Policija, nema ko drugi. Država, ko će pobediti drugi? Pa policija. Pa narod. Jedno narod može pobediti, niko više. Niko. Država, ali neko normalan da se pojavi u ovoj državi sad. Pojedinac teško može da reši takve stvari. Pa naravno država, ko bi drugi? Država, policija i to je to. Bez cenzure. Čuli smo vaše odgovore, da čujemo komentare, gospodine Šaroviću. Država kao najčešći odgovor građana, ali šta dobro, ako je građani, država povezana? Kako, građani mogu svoje stavove da utvrđuju i da donose svoje odluke na osnovu onoga što znaju i što čuju. Nažalost, većina građana se informiše pre svega sa televizije sa nacionalnom frekvencijom. Njihova, nekoliko njih je reklo, pa država na čelu sa Vučićem. Vi vidite da taj čovjek gleda malo Pink, malo Happy, malo RTS, da 100 puta dnevno, 365 dana u godini dobije informaciju kako je Vučić zapravo neki spasilac. Ja, kad su neki prelomni događaji, na primjer kad je bilo to, kad je pukla ta afera Belivuk i tako dalje, ja onda volim, ne gledam generalno, Radio Televiziju Srbije, Pink Happy i te ostale propagandne mašine. Ali kad su takvi događaje, onda pogledam malo na N1 ili Novo i šta se dešava, a onda sa uživanjem gledam dnevnike Radio Televizije Srbije, Pinka i drugih. Najčešće vi ne čujete ništa. Ili čujete neku potpuno drugačiju informaciju. Ne treba se ljutiti na ove ljude. Ovi ljudi su dobronamerni. Oni misle dobro i sebi, i svoji deci, i svojim unucima. Ali oni nemaju informacije. Mi smo svi u ovom trenutku negde zarobljenici medija. Mi imamo utisak da smo donekle slobodni, na primjer, kao na društvenim mrežama, na Twitteru, na Facebooku, ovde i onde. Ali i tu nema slobode. I društvene mreže su izuzetno, izuzetno kontrolisane. Veliki problem je što je, postoje neko zasićenje različitim sadržajima. Vi ste pre 20 godina ili tokom 90-ih, napravite tribinu, vama dođe 200-300 ljudi. Išli su, nije bitno, organizuje SPO, dođu i radikali i socijalisti, dođe neko iz socijalističke partije, dođu. Dolazili su ljudi da čuju. Sad više niko neće da ide bilo gde. Mislim da sad ni jedna politička organizacija, osim SNS-a koji zavrće ruke ljudima iz čitave Srbije, dovlače iz javnih preduzeća, ne može da napravi neki veliki skup. I to pokazuje da je ta energija ljudi negde poljuljana i da se to striktno kontroliše. Mediji jesu ključ, informisanje jeste ključ, nema demokratije bez slobode medija. Mi smo u ovom trenutku svetlosnu godinu daleko od toga. Ja, nažalost, ne vidim da će se to lako promeniti. Ja se nadam da ćemo imati, da će uskoro i ovaj režim pasti s vlasti i da ćemo imati mi priliku i da se na nekoj malo
većoj televiziji susretnemo jednom u životu, koliko je sad katastrofalna situacija. Bilo je nekad, govori se o vremenu Slobodana Miloševića, pa tad je bilo ljudi lokalnih televizija koliko hoćete, štampanih medija je bilo koliko hoćete, moglo se čuti jedno i drugo. Da. Vi sad imate KTV televiziju iz Renjanina, jednu jedinu lokalnu televiziju na kojoj možete gostovati. Ja ne sjećam se, gostovao sam u zadnjih par godina na televiziji Sunce u Aranđelovcu, ali striktno van kampanje. Kad krene kampanja, onda više toga nema. I nigde više. Dakle, YouTube kanali, KTV televizija, ono što kaže naš narod, spala knjiga. I TV Šabac, moram da kažem. Ja nisam gostovao ni tamo, ne znam. Možda da preporučite. Možda je rešenje. Možda da preporučite. Evo, ja nudim rešenje da ova televizija postane velika televizija. Nacionalna, pa to bi bilo, to bi zaista bilo dobro. Ja se verujem sudesti. Pokojna Dana, Radić, moja prijateljica, bi to zaslužila. Posthumno se desi velika, hrabra žena koja je ovu televiziju iznedrila, bi bila presrećna, makar od ozgore da to možda vidi. Ja se nadam. Vaš komentar na anketu? Ja mnogo ne pratim ovakve ankete, jer te ankete su rađene onako kako se rade. Vi ne možete uvijek da dođete do profila, ali to je slika Srbije. Ljudi uglavnom veruju u državu još uvek, iako je država slomljena. I važno je da veruju, jer država predstavlja institucije. Bez jakih institucija nema ni jake države. Ne može jedan čovjek u državi da se pita za sve. Tužna je zemlja u kojoj kad kažete on, svi znate na koga mislim. Znači ovde, jedan čovjek je kazao da veruje državi na čelu sa Vučićem. Ja ću samo da vam kažem kako izgleda država na čelu sa Vučićem koja se bori protiv kriminala. Ta država na čelu sa Vučićem je penzionerima otela 400 miliona evra penzija. Podlačim, 400 miliona evra penzija je otela kroz onu otimačinu penzija. Najmanje. A onda je taj broj rastao sve više i više. Samo za 2 meseca, kroz havarije u termoelektrani Obrenovac, kojom su rukovodili nestručni kadrovi Aleksandra Vučića, koje je on birao, ta ušteda je anulirana. Oko 1 milijardu evra iznosi haos koji su ostavili u termoelektrani Obrenovac i u rudarskoj bazenu Kolubara. Što je skandalozno što se dešava. Drugi skandal. Pa nikada u istoriji Srbije, jedne poljoprivredne zemlje, se nije dešavalo da ar zemlje u Kruševcu bude jeftiniji nego što je džak veštačkog đubriva. 35 evra je ar zemlje u Kruševcu, možete da birate ar zemlje, ne možete da kupite za 35 evra džak veštačkog đubriva. Cena veštačkog đubra je otišla toliko da ga ljudi sipaju kao da sipaju dijamante na njivu. Skuplja je prikolica kojom ljudi dovoze veštačko đubrivo na njivu, nego njiva koju obrađuju. To je država kojom rukovodi Aleksandar Vučić i to je pokazatelj propasti. Gde je tu kriminal? Sigurno se neko ugradio iz vlasti u tu cenu veštačkog đubriva. Nije toliko otišla sirovina. I ako hoćete za kraj, šta je posebno skandalozno kada govorimo o državnom kriminalu? Kada pobrojimo sve ove afere jednu za drugom, vi dođete do jedne frapantne cifre. Da je za 10 godina samovlašća Aleksandra Vučića napravljena šteta, odnosno opljačkano, pokradeno i oteto od građana Srbije, 30 milijardi evra. Kad to podelite sa 6 miliona građana Srbije, vi dođete do frapantnih podataka. Kada bi ta imovina momentalno bila oduzeta od onih tajkuna, pink tajkuna Srpske napredne stranke, i vraćena u budžet, i vraćena građanima, pa ne bi morali da dajemo po 100 i 200 evra mladim ljudima. Mogli bi po 5000 evra svakoj kući da damo. Mogli bi da krenemo od gore Subotice do ovde, do Zrenjanina, da kupimo jedno 100.000 krava i da kažemo, mi smo država Srbija. Ne znamo šta da radimo s parama, nećemo da ih krademo. Evo vam krava, muzite, dajte tele državi, dajte mleko državi, krava nek ostane vama. Znate koliko je pokradeno para? To je frapantno. Moglo da se uradi milione stvari koji su korisni za državu i građane Republike Srbije, a ne da se deli milostinja ljudima po 100 evra. Ljudi vole kad dobiju 100 evra. To je fenomenalno. Moj brat je presrećan. Živi na selu, dobio 100 evra. Ali kad on kaže, čekaj, ja sam dobio 100 evra danas, ali mi već sutra uzeo 10 puta po 100 evra kroz otetu penziju i kroz veštačko đubrivo i cenu goriva, koja je najskuplja u Evropi. Gospodine Stanoviću, vaš komentar?
Pa, pre svega, meni je drago što naš narod razume koliko je država važna, zato što smo i krvarili i ginuli da imamo svoju državu i drago mi je da smo u jednom regionu među retkima koji mogu time da se pohvale. I to jeste nešto što je sjajna strana naše istorije. Ono što je loše je da upravo kroz tu propagandu ljudi su počeli da veruju da bilo koja ličnost, nije bitno da li je u pitanju Vučić, je jednako država. Dakle, u pitanju je uzurpator i čovek koji stoji na vrhu jedne, ajde da kažem, družine koja se bogati enormno ovih 10 godina, otimaju od naroda Srbije, onda tom istom narodu vraćaju neke sitne pare u odnosu na ono što su im oteli. Nije Aleksandar Vučić država. Država Srbija je bila i pre, bit će i posle njega. I ono što znam, da sigurno negde duboko njega najviše boli, to je saznanje da uskoro će i on to shvatiti, se po njemu ništa neće zvati u ovoj zemlji. On bi volao da jednog dana za 100-150 godina imate u Zrenjaninu trg Aleksandra Vučića, bulevar Aleksandra Vučića, industrijsku zonu Aleksandra Vučića, možda jednog dana i vodovod sa čistom pijaćom vodom Aleksandra Vučića, koji ćemo dobiti, naravno, kad smenimo naprednjake, mnogo pre ovoga o čemu pričam, ali neće se to desiti. Dakle, on je čovek koji je obukao evropsko odelo, ajde što je lagao strane zvaničnike sve ovih 10 godina, što sve što je obećao njima nije ispunio, što je izgazio slobodu do neprepoznativosti, što je uništio institucije, što je uvio Srbiju u endemsku ogromnu korupciju, ali smo mi sad došli na jednu prekreticu kao narod i kao država. Upravo ovo što ovi ljudi kažu. Država je ta koja se može i mora izboriti sa kriminalom i korupcijom. Ali država, da bi to uspela i da bismo rešili i taj, kao i probleme ogromnih poskupljenja, kao i probleme koji uništavaju našu poljoprivredu, mi prosto moramo smeniti ovu kriminogenu, korumpiranu i nesposobnu vlast. I ta prilika se upravo dešava 3. aprila i još jednom koristim šansu da pozovem sve građane da izađu na birališta u što većem broju i da glasaju za promene, da glasaju za to da se u gradu Zrenjaninu više ne očekuje sa ogromnim nadama da dođe veliki zagađivač na najplodniju ravnicu, da otvori fabriku guma i da vi čekate na radno mesto za male plate, da vas neko izrabljuje. Ako su ono radili vijetnamskim radnicima, zamislite šta su spremni isti ti ljudi da rade vama. To je promena za koju glasamo 3. aprila. Da ljudi znaju da kad se negde zaposle, da će imati pravo i na sindikat, i na obavezno plaćen prekovremeni rad, i da će imati plate koje ne smeju biti ispod prosečne plate u Republici Srbiji. I to se sprovodi jednostavno, zato što u budžetu već sada postoji novac. Čak i u ovom opljačkanom, naprednjačkom budžetu, smo našli svaki cent gde ćemo preusmeriti na plate prosvetnim radnicima, zdravstvenim radnicima, ljudima u administraciji, vojsci, policiji, da će se uvesti red. Kada se samo zaustave besmisleni projekti i korupcija, dolazimo do cifre od preko 2 milijarde evra koje naprednjaci spire više godišnje, po nekim procenama i 4 milijarde evra na golu korupciju u ovoj zemlji. A da ne pričamo o tome da ti isti veliki stručnjaci, kako ih Vučić naziva, u suštini su doveli ovu zemlju na ivicu ne bankrota, nego takvog zaduženja koje je nezabeleženo u modernoj istoriji Srbije. Dakle, ta loša demokratska stranka je ostavila dug od nekih 14 milijardi evra, javni dug, čini mi se. 14,7. Sada je taj dug prešao 30 milijardi evra, a kad se realizuju obaveze prema, recimo, Kinezima, on će doći i do 50 milijardi evra duga. Pri čemu, u ono vreme nikom nije padalo na pamet da pređe zakonsku granicu od 45% bruto društvenog proizvoda, oni sada su to prešli odavno. I niko se ne obazire na to što krše zakon i uopšte nije bitno. Ali ono što ljudi treba da znaju, dolazi vreme naplate tih kredita. I ko će to da vraća? Koja privreda će da to vrati? Kako će ovaj režim to da vrati? I ti Kinezi ili neki drugi investitori, uopšte mi nije bitna njihova nacionalnost, odmah da se razumemo, sutra će da kažu, ne možeš da vratiš dugove po tim kamatama. E, sad ćeš da mi daš EPS ili deo EPS-a, sad ćeš da mi daš Telekom. E, to. A Zrenjaninci nemaju vodu,
I nadaju se da će da rade u Ling Longu za male pare. Razumete? To moramo ljudi da promenimo. I da svako ko je ukrao jedan cent mora da odgovara za to. A ne da se 10 godina priča o imaginarnim, izmišljenim, žutim lopovima, uhapsili su preko 200 članova Demokratske stranke posle 2012. Niko nije osuđen ni za kakvu korupciju, nijedna optužnica se nije donela, ali su ljudima uništili živote. To moramo da zaustavimo. Evo, poslije slušajem Bojica Janošović, konačno oslobođen svih sudskih... Eto. Ima puno takvih primjera. Znači, do 2012. nije bilo kriminala, drugim rečima. Ne, mi ne kažemo da nije bilo kriminala. Pričat ćemo, da. Ali ću vas podsjetiti, baš kad smo u Zrenjaninu, kako je uhapšen Goran Knežević, pa posle ispalo da Goran Knežević je uhapšen i procesuiran bez ikakvog razloga, pa kako je onda Vučić uhapsio Miškovića, da bi on pokazao kako on može najjačeg privrednika, pa jednoga Mišković pušten na slobodi, ništa mu se nije desilo. I tako lažu i varaju narod 10 godina, pričaju da je Đilas lopov i da je, ne znam, oteo 619 miliona evra, što je potpuna laž i besmislica. Razumete? I taj čovek koji je kao navodno oteo te pare, evo, ovi koliko je, 10 godina vlasti, ni jedna optužnica, ni jedne krivične prijave, ništa. Promeni su portire u sudovima, ne sudije i tužioce. A ne, tako je.